Da imaš ti granicu. Sama reči, izgovorimo odvratno. E, to što ti je sad Milan rekao, to nije tačno. Ja nisam sinoć to... Nije tačno, Milane! Nisam sinoć rekla... E, Milan mi prvo šapnuo to. Ja te vrno očima i rekao, Bože mi, oprosti. A Marko, nemoj da mi namećeš, vidi. Prvo si čutala, pa kad je on skočio... Jeste rekla, evo ti vidi šapet. Milane! Rekla si, 45, da me neko od 45 godina čereči... Ali ne, maturi konj, samo da me čereči neko od 45 godina na televiziji. Nisam rekla sinoć, ima ni jedne sekunde, maturi konj. To je bitno. Konjina matora. Nisam sinoć to rekla. Milan je to dodano na klipu, ali ovde ne, za čerečenje matora konja. Jebote, život nas jebo. To je ono kad ti neko dosoli, velika razlika. Šta se čudiš bilo čemu? Šta se čudiš onda i roditeljima i bilo čemu? I što ceo svet misli da si luda, jebote. I ceo svet misli da ga sprdaš, igraš reality, a da je on ludak. Ti potvrđeš da sam to rekla. Ti si jeziv, ti si jeziv, lažeš, ti lažeš, ti lažeš, ti lažeš, da me čereči na televiziji. Ti lažeš sad. Ma kakav je Milan je rekao, jebo sad na klipu je rekao, ti lažeš. Ja ne lažem. Nisam uopšte to rekla, sinoć, nijedne sekunde. Čoveku 45 godina, ne, da me neko 45 godina čereče na televiziji. Ali bez matura konja, to sam ti u večeraju rekla. On je sad dodao to zbog toga na ovo. Isti kurac, Milana. Ma nije. Kako nije isti kurac? Ma nije isti kurac, brate. Kad tvoji roditelji prvo što ste rekli za godine, kapiraš šta ti pričaju ljudi? Ja odlično znam da to nisam rekla sinoć. Jesam rekla me čereče neko 45 godina na televiziji, nisam rekla sinoć. Matori konj od 45 da me čereči. To nisam izjavila. Za manipulatora sam rekla tebe će neko matoro konj od 45 da manipuliše, ti možeš samo sa mnom. To sam tad rekla. Brate, Aneli kaže brani Maju. Maja uskače Aneli u govor, ja kažem čekaj Majo bre. Da ne uskače da pusti Aneli da priča. To nema veze s trovanjem našeg odnosa, što ona rekla da ti braniš Maju. Ima trovanje, ima. Evo sad brani Maju, ovdje trojete. Milona, jesi glupa čovek. Ne, rekla sad brani Maju, ona mene skače. Milona, trujete. Milona, trujete. Ne može mene niko da truje. Milona, trujete. Ne. Trujete. Ne. Ne zanimaš je ni ti ni ja. Ne truje mene niko. Ja s tom osobom neću da te vidim. Neću u mom okruženju takvu osobu. Neću, brat. I Miljana Juroš, to ti je ta ekipa, brate. Šta ti nije jasno? Vidi da te nešto uvredila kao što te pre... Jeste me uvredila. Bolesnik, psihopata, sve me uvredila. Stani da ti kažem. Da te uvredila način na koji te pre Anita uvredila. Kad si rekao nema niko ko priča s njom, ne priča sa mnom, ja bi sama prestala. To što ti misliš da ona meni baca rovca. Bolesnik, psihopata i non stop ti govori kao pozdrav za mamu. Su pravo da sam ja bolesnik, psihopata i ludak. Moji nisu rekli da si psihopata i bolesnik. Jesu, jesu. Šta jesu? Jesu, jesu ovde govorili ljudi, jesu. Da misle sam ludak, da sam prema tebi i najde da te maltretiram, da ne znam šta. Ma što lažeš, bre? Ne lažem krstani, bre! Neću ovu osobu u okruženju, bre! Ma ti lažeš da su moji to izjavili, ni jedne sekunde. Neću ovu lošu osobu, zlo, jedno neću u okruženju, bre! Neću, vidim šta radi, bre! Alo, bre, samo su rekli da imaš 45 godine. Ja sam u šoku da ti ne vidiš, ja sam u šoku! Ne preokreće mu! A dobra, ide skloni se, onda bre, pričaj sam sa sobom. U šoku sam pre koga. Ne volite! I boli je kurac za tebe! Reality mod! Samo je to zanima! Mislio sam da ima dobrog u njoj. Nema, bre! Nema, jebote, nema, brate! I zato ti kažem, uvek će te pitati voditelji, novinari, svi, kad ti pustiš Miljanu da ti priča o Stanislavu i to. Ja je nisam pustila. Makni se, Miljane, ne zanimaš me, bre. Miljana, čoveče, pustiš, dozvoliš Miljani, brate, kao da ne znaš. Oni pričaju, ti dozvoljavaš prijateljima, isto. Ma, prijatelji, ti pričaju o meni, s prijateljima, moji prijatelji, šta meni kažu i tebi, isto. Nenade, ti si tako glup, tako se ložiš. Ti si tako glup. Kako? Ne vidiš, vidjet ćeš kad izađeš koja je ta osoba. Ti si tako glup. Neću, brate. Tako si glup i lako manipulativna osoba. Nisam, ja sebi ni vidim. Tako si lako manipulativna osoba. Beži ti, mamu, ti jebe, bre! Mrškučka ti materina. Tako si lako manipulativna osoba. Prvo, pričaš da su moji roditelji izjavili da si psihopat. Da, da sam bolesnik, da.
Kad su broni? Evo ti pitaj, tu se pričalo, Miona, bre! Pričalo si da tvoj kiza prati meni Stanislava, Ivanu i tebe. Evo pričao da si bolesan. Rekao da nisi normalan. Kad su moji rekli da si bolesan? Nikad. Ja tvrdim da to nikad nisu rekli. Bote, živo. Jebote, ko dve godine, jebote, izludeću se. Brate, pričam iskreno, pričam čisto, brate. Daj mi Dario upavljač. Brate, nikad vam kvario vezu, nisam nikad lošan. Ovo je toliko potlo i potlo. Pa ona pokvarila peto, verit mi, druže, da ne pokvari mene i tebe, jesi ti normalan? Ova pet, verit mi, sjebala i brakova i sve. Ne mogu sebi. Kako perfidno hoće se svaći. Pa došla. Imam pravo da iznese svoje mišljenje. Skloni se od nas, bre, pederčino. Osti mi na miru, bre, psihopato. Skloni se, jebem te Monstrume. Usta, bre. Ti piješ antidepresive, mamu, ti mamu jebem. Mamu mi jebeš. Ne, jebem ti sve što imaš. Šta si rekao? Sve što imaš ti jebem. Sve što ima mi jebeš. Malo nuraš. Kako te nije Sim sramota? Se, daj mu navažnosti, jer kako da nema nigde. Kako te nije sramota? Pa mu daj ti malo navažnosti. On zbog tebe je opstao rijaliti, da nema tebe, ja znaš kada. Ja ti se više neću obraćati, neću ti prilaziti. Nemoj, skloni se. Za stolom ću komentarisati ono što želim da komentarišem. Možda je tvoj dečko ti brani. Ajde, pomeri se sada, da te neko zvao. A ti mi mamu psuješ i sve mi jebeš. Jebem ti mamu. Branjenje ni od tebe mi ništa ne treba. Fuj. Ti si meni rekao da jedem govna i ja jedem dovoljno. Ja tebi, ne znam čemu ti pričaš. Pomeri se, žuti bre. Oću, pomerit ću se. I šmara si izašao s tom glavom odvrst. A sad mi ti maltretiraš, Janjuše. I ti me maltretiraš sada. Jedi govna, bre, žuti, izašao si iz bulja, operi glavu. Ja ću osmehom na sve napade da izjasnim i da izguram ovo sve. Tako je, osmeh protiv zla. Samo ti daj na važnosti. Samo daj na važnosti. Da nema tebe, znaš, kad bi on otišao? Pre 6 mjeseci bi otišao davno. Nego si ti taj koji... Evo, non stop on dobacuje, brate. Ovaj mali žuti iz bulja što je izašao. Samo na kući. Ovako s njim treba, a ne... Mahni im samo. Što im ne mahneš? Reci, golubčići moji, okupila golubica golube da hrani. Oko nje se okupili sve lepi.